Stop Femicidu glavna je poruka diskusije koja je u Nišu okupila sve predstavnike relevantnih državnih i lokalnih institucija koje mogu da pomognu u sprečavanju nasilja nad ženama. Sa donošenjem zakona o sprečavanju nasilja nad ženama 2016. svesto o ovom velikom društvenom problemu se promenila, Češće se prijavljuju nasilnici, ali treba još dosta toga uraditi da bi se femicid zaustavio. Ono što naša statistika pokazuje je da sada sve mlađe žene prijavljuju nasilje. Takođe, ono što ove godine ja primećim u našoj statistici je to da smo više na smeštu imali žene iz rurali sredina, što ranije nije bio slučaj što znači negde i pokazuje da smo dosta radili na prevenciji da je to jako važno da smo negde doprli i do žena u ruralnim sredinama. Grad Niš je 2011. otvorio sigurnu kuću u kojoj godišnje pomoć i sklonište od nasilnika zatraži oko 50 žena sa svojom decom, najviše romske nacionalne manjine, što je posledica maloletničkih brakova, pokazuju poslednji podaci. Umrežavanje institucije je ključno kako bi brže reagovali u krivičnim postupcima uređeni zakonom o sprečavanju nasilja nad ženama. Grad čini apsolutno sve za zaštiti te žene, mi čak i ekonom ekonomski osnažujemo te žene da po izlasku iz sigurne kuće one mogu samostalno da nastave život i da budu ekonomski nezavisne od onoga ko vrši nasilje u porodici. Država je izmenama zakona uspela da promeni crnu statistiku, ali su promene spore, ocenjuje pomoćnica ministra za ljudska i manjinska prava Nina Mitić. Dodaje da je prošle godine MUP zabeležio 27.000 postupanja zbog porodičnog nasilja, ali je potrebno da se uvede javni registar nasilnika kao i da se femicid izdvoji kao poseban oblik krivičnog dela. Ministarstvo unutrašnjih poslova svakako vodi taj registar, ali on nije javan. Uh, i ne vidimo razloga, dakle ako imaju zemlje koje su u našem okruženju, uh, javni registar, zašto ne bi imala i Srbije. To bi nam zaista dosta pomoglo, m, ohrabrilo ne, na neki način i žene i prosto, naravno, ne, ne možemo samo staviti fokus na žene, tu su svakako u toj grupi i muškarci, ali prosto nama podaci govore su žene te koje su, koje su ugroženije. Na skupu koji podržava Resorno ministarstvo i nemačka organizacija GIS poručeno je da bi trebalo raditi i na edukaciji nasilja u školama i na primjenu efikasnih modela po uzoru na zemlje koje su postigle bolje rezultate od Srbije. Potrebno je da se više razgovara i o resocializaciji i edukaciji samih nasilnika, jer prema posljednjim podacima nasilnici uglavnom potiču iz porodica gde je postojalo nasilje.